sunčan. Pozdrav ljudi, evo opet krećemo za Ravnu Goru. Ove godine očekujemo neku kišu, možda neće biti tako lepo vreme kao prošle godine. Ali nema veze, mi idemo svakako. Vreme nas neće zaustaviti. Evo što kaže Čiča, neće nas ništa. Jer to je komanda i vrhovni štab. Evo sa nama je i Mihajlo ove godine. I ostala ekipa. Tako da vidimo se usput. I naravno vidimo se i gore na Ravnoj Gori. Inače usput uvek malo stanemo ovdje pored jezera Cijelije. Ovdje malo pored puta. Stanemo malo da se osvežimo, malo da nešto ručamo, to je da doručkujemo. I onda nastavimo dalje. Inače, još nas je vreme poslužilo, još nema neka kiša. Tako da, verovatno će ove godine da nas posluži lepo vreme. Ako se po jutru dan poznaje. Vidimo se opet. Evo, još malo pa smo stigli do Ravne Gore. Još nekih 15 minuta nam treba odavde. To jest, ovo je prodavnica i odmaralište jedno. Paun, tako se zove. Od Pauna, evo tu smo uvek tu odmaramo, znači to je nekako naša tradicija postala. Uvijek smo bili godinama, smo tu bili stočali. Čovjek nas uvijek poštuje, uvijek nas uvažava, ceni. I s tom namerom i mi dolazimo da mu uzvratimo poštovanje. To je to. Nešto je kiša padala, nešto je bilo ovako loše vreme. Sad je već stala. Nadam se da će da sad pa nadalje vreme biti mnogo lepše. Može i ovako i maglovito, samo da ne bude baš tako neka kiša. Da bi nam što bilo lepše i ugodnije ove godine. Hajde da vidimo kako će da bude dalje. Stigli smo, baš je nekako kišovito, nekako je mokro, natopljeno, ali opet ima ljudi, nije da nema. Ima ljudi da vam kažem pravo, evo, čuje se muzika. Dokazuje još jednom da je živ Ravnogorac svaki ko je tu na Ravnoj Gori. I odstupanja nema. Eto. Sada ćemo da vidimo mjesto gdje ćemo da postavimo naš štab. I idemo da vidimo kako je ove godine. Da. Idemo polako, evo vidite kako je mokro i vlažno, baš je kao da je zima, kao da je januar. Sad idemo neka drva da nađemo, ako ima suva drva. Evo, to je to. Štab je postavljen, logor je spreman. Sad idemo malo u šetnju, malo da vidimo šta ove godine ima. Naravno, sigurno nije kao što bi bilo da je lepše vreme, ali dobro. I ovako ima ljudi koji su uporni. Idemo da vidimo šta ima tamo. Šta kažeš? Koliko god ima ljudi, uvek je dosta. Da, tačno. Duh nas spaja, a to nas čini večnim. Nije loše, znači sad nas je vreme već bolje poslužilo. Drugi dan na Ravnoj Gori. Evo je Čiča spreman. I spremamo se za paradnu šetnju. Sada je dan stvarno i sunčano i toplo. Nema kiše, stvarno je za sad. Raspoloženje veće među ljudima. Da, sad je stvarno bolje.
Baš Evo. prava ravnogorska Da. čežnja. I došlo je puno ljudi, danas je baš puno ljudi došlo U odnosu i idemo da se sretnemo sa njima, pozdravimo i tako dalje, tako dalje. Ajde Otko, Idemo ovako nam i nom, braćo, ajde. krećemo u obilazak. Vidimo se tamo. Idemo dalje. Za razliku od juče, evo danas, puno je ljudi i svi su onako raspoloženi da uveličaju ovaj dan. Baš lep prizor. Vidite i sami. A tek će još da dođu ljudi. Tek će biti još. Ovog puta krećem ka Draževoj peći. I to najverovatnije idem sam. Jer ljudi baš nisu svi tako u toj fizičkoj kondiciji. Nije baš lako do tamo da se ode, ali za mene to nije nikakav problem, tako da jedva čekam da odem tamo i da usput do Draževog izvora natočim malo one prave, dobre izvorske vode. 2,5 litra bit će dovoljno. Vidimo se tamo. Kad idete ka pećini, gledajte da prođete kroz ovo dvorište, evo ova ledina ovdje između crkve, muzeja i biste generala Draže, a onda prođete kroz ovu ogradu i idete dalje. A lep je dan, za razliku od juče, prosto neuporedivo lepše vreme. Ostaje samo da vidimo da li će da i potraje tako vreme i do kad će da potraje ovako vreme. Ali dok je ovako lepo vreme, da ja barem obiđem ta neka istorijska mesta. Inače, bez obzira na to kakvi su vaši politički pogledi i vaši ideološki stavovi, nije to uopšte bitno. I ova šuma ovde, ova planina, ovo mesto koje je tako živopisno i prelepo, ne treba da trpi zbog toga. Ako uživate u kampovanju, u planinarenju, uvek ovde možete da dođete. Znači ovde je to tako prelepo mesto, znači toliko lepa šuma, tako je prelepo drveće, živopisno je, znači stvarno pleni svojom lepotom. Tako da bez obzira kakvo mišljenje imali o četnicima, o generalu Draži i tako dalje, to ne treba da vas spreči da dođete ovde i da vidite ovu lepotu, ovu lepu prirodu. Tako da, kampujte ljudi, uživajte u prirodi, približite se prirodi, na taj način i sebi ima da se približite. Vidite samo, vidite koliko lepo prostora ima ovde. Prelepo je. Evo i ove godine posjetio sam pećinu, valja se tako. Redno je da se dođe ovde kada smo već na Ravnoj gori, zašto da ne dođemo i u ovoj pećini da malo
posjedimo tako, u znak poštovanja. Evo. Čak i sama pećina zanimljiva. Sad idemo za vodu i nazad u štab. Evo na ovom mjestu se staze ukrštaju. Napravio sam jedan veliki krug i baš je bilo onako intenzivno pešačenje, što je meni svakako treba. I jednostavno uživam u tome. Uvijek pokušam da planinarenje bacim u bilo koju aktivnost. Evo recimo, došli smo da odemo poštu. Sve naravno draži, ali što ja ne bih usput i malo pešačio, malo prošao kroz ove živopisne kraje. Tako da, a to ništa i vas ne sprečava. Nebitno koji je dan u godini, nebitno opet kažem kako je vaše političko mišljenje i ideološko ubeđenje, jednostavno dođite ovdje i uživajte u ovoj prirodi. Tako da, možda svaki put i vidimo. Ajde, vidimo se.